Pozdrav svima, dobro jutro, dobrodošli u novi vlog. Ne vidite me, čekaj. Ovako. Ja se vidim. Ja se vidim, ljudi. Trenutno je 3.35. Danas počinje naše famozno putovanje za New York. Ajde da vam pokažem kako sam se spremio i sve to. Druga osoba u ovom stanu još više jedva čeka da vidi New York od mene. Samo što je se malo spavao. Ja sam spavala, nije, ja sam spavala sat i po. Pazi mi čale to, dobro jutro sine. Kako su budni? On je budan zato što radi na Roleplay server. Mm. I buko neće ni da spava. E, si ustao sine? Pa više snimam vlog. A, ja da neko ustane, mora da legne. A ja nisam legao. Zato sedim da spavam. Nisi legao ni ti? Pa da ja sam spavao, bio sam celo vreme budan. Tako da ja ti se javim, oče moj, sve. Čit vas, ću vam pišem. Evo, poželjeti sa Discorda sveće put. E, hvala, hvala si. Znači, ljudi, gledajte šta sam ponosao od opreme. Jo, ja sam ovo zatvorio. Ej, epika. Znači, ovde je laptop i kablovi, sve što treba. A ovde objektivi i kamera. Ostajemo 12 dana tamo, tako da jako dugo ostajemo. 2 dana duže nego što smo u Los Angelesu bili, a u Los Angelesu mi je bilo već ono posle 8. dana. Jebote, život koliko smo dugo ovde. Kofera. Četiri ruke, četiri kofera. Kamera nula. Evo ljudi moji, sad ćete vidjeti kako je Jana independent. Kako vas neće da se skrši kad Jana? Ljudi moji, stigli smo ovde. Koferi su tu. Tako da sad ćemo još malo da uđemo unutra. E, by the way, da vas upoznam, ovo je naš travel buddy, Dimitrije. Kaži zdravo. Idemo sa njim, tako da. 5, znači tamo idemo do Njegoša. A, okej, okay, nice. Ljudi, evo nas ovde da se čekiramo, da uzmemo karte i posle toga da sklonim ovaj kofer, brate, ne mogu više da ih vučam. Ljudi moji, sad smo prošli sve pasoške i tu i sad čekamo da idemo na gate. Tako da, sad sam ovde. Hej, ja sam ti papire tvoje. E, hvala puno. Sad ti je tu, meni je ovo ovde. Samo smaram mnogo što 300 papira nosiš, vrat. Mi čekamo sad ovde. Koliko je? 5.30 vas? Mhm. 5.30, let nam je u 7.50. 2 sata čekanja. Pao mi se opasno, jedva čekam da sednem u avion i da zaspim. Što deluješ baš budno? Ok, ljudi, prašli smo security, prašli smo sve bukvalno. I sada idemo u avion. Da, naravno da će bude mnogo dobra fora. Sleteli smo. Kakav je osjećaj, Jana? E, baš je lep njuk za sad. Da, po ovim slikama ovde što vidiš.
Stvarno je super tunel. Idemo sad probamo da prođemo ovdje ovaj pasport i sve. First time. Ljudi, ja sad ne smijem da snimam zato što prolazim onaj bitan deo gdje ulazimo zapravo u državu. Tako da ja ću da vas stavim nazad u ranac i javljam se tek kad imam šanse da izvadim kameru i mogu da snimam normalno. Ljudi, snimam telefonom zato što kameru sam stavio u ranac, pokupili smo kofere i idemo u hotel. Evo nas ispred aerodroma. Kupio sam karticu za internet, tako da sad imam i internet, imam 4G, unlimited i to je to, evo nas ovdje. Koferi, sve, naručili smo Uber, čekamo i idemo u hotel. Ljudi moji, evo me. Sad ja snimam vlog i na kameri, hvala Bogu, malo prije na telefonu sam na kameri. Evo nas ovdje, krećemo ljudi moji, krećemo ka gradu. Ljudi, pogledajte kofere iza. Čekajte koliko kofere. To je sve Janino. Sve Janino, ništa. Pa ljudi, dobar neki autić ovo bio. Što bi to bilo? Dobar neki auto. Ja sam mislila da je neko pucao. Nije isto. Ne, auto, pukao uspuno. Pazite ljudi, koliki ground clearance ima ovaj, bukvalno vidite auto sa druge strane. Idem se. Ljudi moji, mi smo izašli i kao što možete da vidite, evo nas ispred našeg hotela. Mi smo 23, 27, mislim da je to dobar deal. Kao što više to bolje. Evo nas ljudi ispred sobe. Imamo naše. Mislim da neće. Imamo karticu. Svečanu. Stavimo ovdje. I evo ga. Kako je lepo. Vidite pogled. 23. Gledajte pogled ljudi moji! Gledajte koji pogled ima! Ovo ko poster neki jebote život! Kao poster neki izgleda, what the fuck! E pa ljudi moji, pokazao sam sobu u prošlom videu i sad smo se istuširali, Jana i ja, i ja sam se obukao. Važno vam se nije istuširao. Istuširao sam se, beži batom. Nije. Smrdeo sam ko leš. U svakom slučaju, evo nas ovdje u sobi. Čekaj, smanji moji broj šata spit, zašto mi je ovako veliki? Tako da sad ćemo da najverovatnije izađemo i da se šetamo, pošto smo mi u 10. aveniji, idemo do 5. Pošto u 5. aveniji, to vam je kao glavno, vajda, sve tamo ima za shopping i to, ali tamo ima i Apple Store. A ja hoću da kupim iPhone 13 Pro Max. To nam je 30 minuta peške. Da, 30 minuta peške, prelazimo kroz Times Square i sve, tako da ići ćemo tamo da vidim da li imaju iPhone-če da kupim i to je to. Počeo sam vlog ujutru, to je strano, u 3 ujutru sam počeo i sada je 2, a putovali smo 10 sati, to je zato što... To je matematika, bože! Ne mogu da računam, ima razliku u vremenu, što hoćete koji kod zatvara? Open 24 hours. Pa ja ti kao, sam rekla? Kako je moguće da radi 24 sata? Lato je njoraka, znaš šta kažem, kratko i nikad ne spava. Da, ali bude 24 sata da radi. What the fuck, okej, radi 24 sata. Nice. Evo ljudi moji, izlazimo napolje. Kako ti je? Jaj, uzbuđena sam do neba. Ne znam koliko Stefanova publika zna, ali meni je New York bila životna želja. Ja to kad ispunim, mislim, ispunila sam danas. Na nebu. A nisi plakala? Znaš zašto? Evo reći ću ti. Bilo mi malo sramota zbog Dimitrija, znam da će on se gledati vlog. Ali, moram da kažem da smo sami, ja bih plakala ko bi rebao. Znači, jedva čekaš da Dimitrija ode za Miami, da bi ti mogla lijepo da si isplačeš na Times Square. Dimitrija, nisam rekla. E, ljudi, vidite koliko ima ovih. Da. Ne znam gdje da kliknem. 4, aha. Idemo na 4, onda u drugi list pa na 2. Da. Ljudi, vidite koliko je ludo. Može to ono tu. Kako dobro. Da. Evo ljudi. Prelazim ulicu. Prelazim. Nikamo se ne snima.
tri kamere u ruci trenutno. Fire escape, tamo da se popnemo skroz gore. Realno mogli bi. Prvi put vidim, a ovo sam iđelo filmu. Čekaj, to nije kao protiv zakona, sam mi se uvatimo za ujde. Gde nije? Gde nije? Ne, ne, ne. Ljudi, mi smo u... kako se zove ovo? Dunkin. Dunkin? Donuts, da, Dunkin Donuts. Dunkin Donuts se zove. Zaboravio sam na sekundu ime. I nismo kupili krofne. Nismo kupili krofne, kupili smo kafu. Gore, gore. Šta, šta udaraš bre? Ljudi moji, sad smo u neki random restoran. Nije random. Kako nije random? Bukvalno smo prošli, sam sve to... Šta smo sjeli? Da smo mi da sadamo napolje, sve to. Ćao. Bukvalno svaka ulica izgleda kao iz Spider-mana Miles Morales. Svaka. Snimam. Šta se je radila? Da mi je tu naočnik. Hvala mi šanel. Da mi je tu naočnik, hvala mi šanel. Nije, kod mene. Neće imamo šta da jem. Evo nam je kartica hotela. Šta se nalazi u mojoj torbi? Thank you. Ništa ne vjerujte dok ne slikam na YouTube. Baš me briga sam uvijek. Evo ova slika sam. Ovo je ona prava za Instagram. Sad kao čekam da bi jela. Ajde, jedi. Ljudi, mi smo sad jeli. Znači, jeo sam neke načose, jeo sam pomfrit i sad idemo opet u šetnju i idemo do Times Square-a i posle toga do 5. avenije, do Apple Store-a da uzmemo iPhone. Ali da, idemo sad u šetnju opet. Pravo vamo je ovaj Times Square. Naletit ćemo na njegu u nekom trenutku. Šta god da mislite, što se New Yorka tiče, što se zgrada tiče, visine i to, uživo, ovo ubija, ovo je toliko ogromno, ja se gore gledam u, ja se gledam u vazduh. Ljudi, sad vam radim reakciju, prvi put vidimo Times Square, znači ovo je kao, bukvalno moja reakcija, da vidite kad izađem ovde, pošto ovde je definitivno centar, već. Tako da... Bote živi. Zatim koliko je ovo? What the fuck? Koliko je ovo ogleda? Šta? Ovo je veće nego ogromno, majke mi. Znači, kriti, šta je ovo? Moram da uradim 360 panoramu, čisto da shvatite kako... Brate, vidi kolike zgrade! Uživo, 10 puta jače, 10 puta. Ja na Times Square-u slikam Janu i priđe mi jedan lik, kako zove, evo ga ovde. New York City, guys! New York City! Priđe mi lik. Pita kao koji objektiv koristim i sve i pričali smo o objektivima i to, mnogo dobar lik. Bukvalno ono, previše zanimljivo, zato što ovdje u centru svi fotografi su tu i svi slikaju i ono, pričaju o opremi bukvalno. Znači, koliko je zapravo zanimljivo ovdje biti kao ono, ono, radiš slike bukvalno. Ljudi, sad smo gore na vrhu ovdje gdje su ove stepenice, kao što možete da vidite. Evo, Charlie Rangera, za tebe jedan, baš je lijep. Ljudi moji, stigli smo u Fifth Avenue. Evo ga, ovdje piše. Ovo vam je glavna pozvana ulica. Za sve. Ovdje, znači, imate bukvalno sve. Sjedna nas malo kameru. Ljudi moji, vidite ovo. Katedrala. Pogledajte vi koliko je ovo ogromno. Pogledajte koliko je ovo ogromno, vrat. Uzimamo. What? Ljudi moji, pogledajte ovu zgradu. Znači, Minecraft. Znači, Minecraft, vidio. Ljudi, evo ga Raptor. Znači, a sad i kuma, brate. Znači, kuma kao... Ljudi moji, možete da vidite famozni Trump Tower. To je ono što sam se ja malo pre snimio. Ja sam gledala to je njegova zgrada. Njemu, na Netflixu.
bukvalno sve su neke djelitim zgradama što radim. Dobro, izgradio lik zgradu u najpoznatiji ulici. Njegov otac. Nebitno ko je opet. Ljudi, gledajte ovo molim vas. Znači, gledajte Apple šta je uradio. Napravio kutiju. Ispred ove ogromne zgrade. Jo, ja znam, znači, staklenu kutiju. Da, pao i dobio pare neke. Tuži ih, da. Ajde, padnemo. Koliko vam? Da će imati iPhone, šta misliš? Pošto sold out je svuda skoro. Pa svuda su ga raspredali, ali koga nema i šta ga imam? That's one way to say it. Hvala, Jano, što me snimaš. Ništa, ništa. Osjećam se kao onaj Hollywood fix. Može. Samo se deri još malo. Gluvi smo. Gluvi smo. A ja probijam, vjerojatno, zvučnik, izvinite ljudi. Jo, što je dobro. Daj mi Louvre vibe. Čekaj, hoće mi kažeš da je ovo Apple Store? Koje su šanse da oni sad imaju iPhone? Jako male. Stavio sam telefon da mi se puni. I malo ćemo da izvojim ovdje pa ću da priđem nekome da ga pitam da li imaju iPhone 13. Sramote me što mislim da ja ovdje imam najstariji model telefona. Ne. Moji nažalost ga nemaju uopšte na stanju. Znači ja sam očekivao da ga nemaju, ali sam se nadao možda u međuvremenu su dobili, ali nema ga uopšte. Znači ni 13, ni 13 Pro Max. To jest ni 13 Pro, ni 13 Pro Max. Tako da nema ga uopšte u New Yorku, što je još luđe. Tako da ne znamo da li će ga biti. Baš šteta, a dobro, pa sam došao da napunim telefon. I da vidim ovu radnju, pošto je prelepa, pazi ovo. Ljudi moji, izašli smo iz Apple Store-a, nažalost, bez telefona. Ljudi, evo ga Central Park. Mislim, ono, bukvalno je na ulazu. Gdje prepoznajete ovaj hotel ovdje? Ko prepoznaje? Neka napiše dole u komentaru odakle prepoznajete ovaj hotel. A da, ovdje vam Central Park. A Lili. Kako se zove, ovo je Central Park, ali mi ćemo da se šetamo ovako pored Central Parka, a napravit ćemo poseban vlog samo o Central Parku. Moramo. A sad idemo skroz pravo. Daj mi šumice Beograd vibes. Daj mi Kraljevo park pored crkve vibes. Daj mi Drvna poljana vibes. Znači ljudi, vidite ovu zgradu, ogromna, velika, baš onako. Onda pored nje vidite još veću zgradu, vidite, ona je isto velika. Onda, pogledajte sa strane, vidite jebote koliko ona ogromna zgrada. I onda, tebra koji kur? Znam ja kažem da ovdje se stanjaju po 20-30 miliona evra, ni penthouse i... Ovdje, gore ja mislim, da živi Tommy Hilfiger. Michael Kors i oni žive, a što je najgore, ja sam toliko bolesna da ja imam aplikaciju koja se zove Zillow, evo ovdje. Ja tu gledam stanove u New Yorku kod Central Parka, tu gledam svaki ovaj stan, zgradu kako se stanem i unutri koliko koštaju. Evo ljudi, približavamo se hotelu, Jana jede, ispala nam jedna čokoladica. Uzi bajs, kidam se. Tako da evo sad idemo nazad do hotela. Ja, posle toga idemo kod Dimitrijevog jednog prijatelja, ali to neću vlogovati jer prvi put idemo kod čovjeka u kuću i neću nosim kameru, mislim ružno mi je. Ja se snimam pogled. Sutra ujutru nove avanture i novo šta ćemo da radimo, a sad dajmo prvo do hotela. Da prebacimo ove snimke sve.